Tema o kojoj razgovaramo i koje posvećujemo naredne minute, možda je svetska tema broj jedan kada je o mladima reč u čitavom svetu. Izdanje koje u rukama držim je vijetnamsko, a na sreću postoji naše, na nama, maternjem jeziku. Violeta Babić, dobar dan, mnogo hvala što izdvajate vreme za gledaoce Studija B. Ovo je vreme u kome bi bilo baš poželjno da probudite vaše mališane, da ih zamolite da dođu do televizora, jer će čuti ono o čemu se mnogo ne razgovara. A reč je o seksualnim odnosima kod mladih, kod tinejdžera. Tako je. Probudite svoje mlade, svoje tinejdžere, da im ispričam nešto o mom vodiču za siguran seks. Napisala sam tu knjigu pre 6 godina, jer sam u jednim novinama beogradskim videla strašan naslov. Pisalo je da Srbija prednjači po broju maloletničkih trudnoća u Evropi. I onda sam pročitala tekst ceo i videla da je to stvarno alarmantno stanje bilo onda. Dakle, 8.000 maloletničkih trudnoća je tada bilo svake godine, a kad kažem maloletničke trudnoće, mislim na trudnoće devojčica čak i od 10 godina. Znači, ostaju u drugom stanju devojčice od 10, 11, 13, 16, 18 godina i naravno da veliki deo ide na abortus. Nažalost, mladi, em što ne znaju mnogo o seksu, em što nemaju koga da pitaju ili se stide da pitaju, em što misle da je abortus kontraceptivno sredstvo. I ne samo to, i kad žele da pitaju, roditelji vrlo često procenjuju da smo još mali i male i da nije vreme i da kad bude to neko vreme došlo, da ćemo onda razgovarati sa mamama. A to vreme dolazi sve ranije. To je tačno. U knjizi piše da devojčice sve ranije i dobiju menstruaciju i postaju seksualno aktivne, i dečaci naravno. Tako da mislim da bi sve devojčice, a i njihovi drugovi, morali pročitati moju knjigu. E sada, postoje određeni otpori, pre svega kod roditelja. Primetila sam, na primjer, na sajmu knjiga, videla sam majku i ćerku kako prilaze štandu u kreativnog centra, uzimaju tu moju knjigu, zapravo ćerka uzima i kaže, jao mama, pogledaj, vidi ovu knjigu. Onda mama uzima iz ruku svoje ćerke knjigu i kaže, ovo nije za tebe, i baca je. A ćerka imala je 16 godina. Dakle, majka je mislila da je njena ćerka od 16 godina i dalje mala, a verujem da bi joj i od 20 izgledala malom, jer roditelji imaju nekakav čudan stav da su im deca stalno mala i da se za to ne interesuju, a zapravo to nije u redu. Deca su im uvek deca, treba pomalo imati razumevanje i za to. Kad ne možemo da pitamo mame, kad nemamo psihologa kao tetku ili već nekoga u okruženju, onda tribine koje se organizuju na ovakve teme imaju niz radoznalih očiju u publici i oni koji žele od nekoga ko se te stvari razume, da čuju istinu. Jeste, bila sam 8. novembra na tribini koja je nosila naziv Šta se treba znati o seksu pre prvog iskustva. To je bila tribina časopisa Bravo i sala Doma omladine bila je prepuna. Nas četvoro na tom panelu broj 3 koji se time bavio, dobili smo veliki aplauz posle razgovora o tome i mislim da je bila vrlo značajna ta tribina i trebalo bi zapravo mnogo više da se govori o toj temi i u osnovnoj školi i u srednjoj školi. Možda bi čak trebalo uvesti predmet seksualnost ili seksualno obrazovanje u niže razrede osnovne škole. Koji bi, po vašem mišljenju, s obzirom na niz razgovora koje ste imali do sada sa devojkama Beograda i Srbije, bio adekvatan razred za to? Je li to poznavanje sveta oko nas? Spada li seksualnost i vođenje ljubavi, odnosno seks, u te stvari? Mislim da bi trebalo da se potpuno nov predmet stvori, jer recimo, čitajući o svemu tome, saznala sam da u Danskoj već više od 20 godina nema ni jedne jedine maloletničke trudnoće, ali zašto? Zato što oni od prvog razreda osnovne škole imaju predmet seksualno obrazovanje. Naravno, na nivou koji odgovara deci tog uzrasta. Znači, o tome treba otvoreno govoriti, ali sumnjam da ćemo mi skoro imati i predmet seksualno obrazovanje, mada u Vojvodini postoji pilot program koji se time bavi.
Mislim da bi trebalo više i u porodicama da se o tome govori. Moja knjiga može da bude zgodna za otvaranje te teme. Ja već imam knjigu za svaku devojčicu i knjigu za svakog dečaka i u tim knjigama sam u prvim poglavljima dala uvod u seksualno obrazovanje. Napisala sam mnogo toga o pubertetu i kako izaći iz njega. Tu se pominju i te teme. Ali eto, imam kritike ponekad od nekih roditelja da to njihova deca ne treba da čitaju. Ne znam šta govori o nama kao društvu, utisak koji imam da o seksu može da se ne govori vulgarno. Može, naravno. To ne srećemo često. Da, ali to je u mojoj knjizi. Da. Sve je napisano lepo, ja nisam lekar, ja samo umem lepo da pišem. A knjigu su naravno recenzirali i ginekolozi i psiholozi, tako da sve što tu piše, sve je tačno i sve daje prve i osnovne informacije, zapravo svi mladi koji se još nisu upustili u seksualne odnose treba da pročitaju to. Da bi dakle, znali... ovo, ne da gledaju realitije i ispovesti raznih dama o tome kako, kada, na koji način, sa kim jeste, i da stiču pogrešne utiske o samim seksualnim odnosima. Mislim da bi im bilo i zanimljivo da saznaju sve, a bilo bi vrlo dobro da bi na vreme saznali sve o tome kako da se jednoga dana spasu polnih bolesti i da se zaštite od neželjene trudnoće. To pre svega, šta je najveća predrasuda kao posljedica neznanja? Šta je najvažnije da mame čuju u ovom trenutku kao kraj našeg razgovora, odnosno za kraj? Šta, gde devojke najviše greše? Devojke prvo stupaju u odnose nedovoljno psihički i fizički zrele, kao i mladići, a drugo, ne znaju skoro ništa o kontracepciji. Mislim da bi trebalo da se mnogo više obaveste o tome kakva sve kontracepcija, sredstva kontracepcijska postoje i kako ih ono štite. Mnogo vam hvala. Ovo je samo početak razgovora. Nadam se da će se u svakoj beogradskoj kući dopričati ova priča u popodnevnim satima. Ako vam treba povod, nešto na što ćete staviti ruku i reći vidi negde sam nešto video, pročitao, kupite ovu knjigu, ovo bi mogao da bude udžbenik za upliv u sigurne seksualne odnose. To nam je stvarnost i o tome otvoreno treba da se razgovara. Hvala mnogo. Ovo je bila Violeta Babić. Knjiga nosi naziv Knjiga za devojke i njihove momke. Može da bude i obrnuto i momci treba da znaju baš sve o seksu. Gledamo...